Grad Čačak i javno komunalno preduzeće Komunalac su juče u 15 časova počeli sa podelom natrijum hipohlorita za dezinfekciju namenjenu našim sugrađanima. Tankovi se nalaze na 10 lokacija u gradu, a na svakom se nalazi uputstvo. Ovo će biti stalna aktivnost Komunalca u narednom periodu. Kako navode, sredstava ima dovoljno, pa nema potrebe za stvaranjem gužvi, a više informacija o ovoj aktivnosti u narednim vestima.